malo pazio, pa ćemo se sad. Pa ima još nisam. Ko nije u županiji? Uvaženi odbornici, dame i gospodo, otvaram treću sednicu Skupštine opštine Knjaževac. Na osnovu službene evidencije ispred prisustva 35 odbornika, što je dovoljan broj za punopravno odlučivanje Skupštine. Obaveštavam odbornike da su sledeći odbornici opravdano sprečeni da prisustvuju današnjoj sednici: predsednik Skupštine opštine, gospodin Marko Stojanović, dr. Boban Marinković, dr. Nikica Vidović. Sednici prisustvuju zameni predsednika opštine, pomoćnici predsednika opštine, članovi opštinskog veća, predstavnici opštinske uprave, predstavnici javnih preduzeća i sredstava javnog informisanja. Zapisnik sa druge sednice održane 21.6.2022. godine dostavljen vam je u skladu sa poslovnikom Skupštine opštine i tonski snimak sednice u elektronskom obliku predstavnicima odborničkih grupa. Pitam odbornike da li imaju primedbe na zapisnik sa druge sednice? Ne. Ko je da se zapisnik sa druge sednice Skupštine opštine usvoji, molim da glasa. Zahvaljujem. Da li je neko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Hvala. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila zapisnik sa druge sednice Skupštine opštine. Obaveštavam odbornika da je shodno članu 119 poslovnika Skupštine opštine Knjaževac u predviđenom roku od strane opštinskog veća opštine Knjaževac dostavljen predlog da se dnevni red izmeni tako da se proširi tačka: predlog odluke o završnom računu budžeta opštine Knjaževac za 2021. godinu i da se ista razmatra kao 9. tačka dnevnog reda i da se 9. i 10. tačka pomere tako da se razmatruju kao 10. i 11. tačka dnevnog reda. Predlažem, odluku je potrebno doneti radi poštovanja zakonskog roka za usvajanje iste. Takođe, u predviđenom roku od strane odborničke grupe Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve, dostavljen je predlog za izmenu i dopunu dnevnog reda, tako da se dnevni red proširi tačkama: predlog rešenja o imenovanju predsednika članova Komisija za verska pitanja i međuetničke odnose, broj 2, predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Komisije za prekograničnu saradnju i saradnju sa drugim opštinama i regionima, 3. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za komunalno stambene delatnosti i zaštitu životne sredine, 4. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za idejno uređenje grada, 5. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za javne službe, 6. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za privredu, privredno preduzetništvo i poljoprivredu i selo, 7. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za mesne zajednice, 8. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za mlade, 9. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za bezbednost, 10. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za turizam i da se iste razmatraju kao 12., 13., 14., 15., 16., 17., 18., 19., 20. i 21. tačka dnevnog reda. Proširenje dnevnog reda odnosi se na potrebu usvajanja predloženih rešenja o imenovanju predsednika i članova stalnih radnih tela Skupštine opštine Knjaževac. Ovo iz razloga daljeg rada i funkcionisanja Skupštine opštine Knjaževac. Otvaram pretres o predloženoj izmeni dnevnog reda podnetoj od strane opštinskog veća opštine Knjaževac i odborničke grupe Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve. Ko želi reč? Niko? Zatvaram pretres. Ko je za predlog da se dnevni red proširi tačkama: predlog odluke o završnom računu budžeta opštine Knjaževac za 2021. godinu, koje će se razmatrati kao tačka 9.
i predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Komisije za verska pitanja i međuetničke odnose. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Komisije za prekograničnu saradnju sa drugim opštinama i regionima. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za komunalno-stambene delatnosti i zaštitu životne sredine. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za idejno uređenje grada. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za javne službe. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za privredu i privatno preduzetništvo, poljoprivredu i selo. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za mesne zajednice. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za mlade. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za bezbednost. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za turizam, koji će se razmatrati kao 12., 13., 14., 15., 16., 17., 18., 19., 20. i 21. tačka. Ko je za, molim da glasi. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Hvala. Konstatujem da je Skupština većinom glasova prihvatila dopunu dnevnog reda sa navedenim tačkama po datom redosledu. Za današnju sednicu dobili ste dnevni red. Pitam odbornike da li su saglasni sa predloženim dnevnom redom sa navedenim dopunama. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red u celini. Ko je za, molim da glasa. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Hvala. Konstatujem da je predloženi dnevni red jednoglasno usvojen u celini. Većinom glasova usvojen u celini. Članom 165 Poslovnika Skupštine opštine Knjaževac propisano je da se predlog opšteg akta pre razmatranja u Skupštini razmatra na sednici nadležnih radnih tela. Da nadležna radna tela Skupštine opštine dostavljaju Skupštini svoje mišljenje o predlogu opšteg akta i predlažu Skupštini da ga prihvati ili ne prihvati. Nadležna radna tela svoje mišljenje dostavljaju Skupštine najkasnije do početka rada sednice. Ukoliko nadležna radna tela ne dostave svoje mišljenje Skupštini, Skupština može odlučiti da se predlog opšteg akta razmatra bez tog mišljenja ili da se utvrdi novi rok u kome se dostavlja izveštaj. Predlažem da se shodno napred navedenom članu 165 stav 4 Poslovnika Skupštine opštine opšti akt iz predloženog dnevnog reda za današnju sednicu Skupštine opštine tačke 1, 2, 3, 4, 5 i 6 razmatraju bez mišljenja nadležnih radnih tela. Ovo iz razloga što je potrebno da Skupština razmatra i usvaja materijale iz predloženog dnevnog reda koji su neophodni za dalje funkcionisanje Skupštine. Molim Skupštinu da se izjasni glasanjem o tome da 1., 2., 3., 4., 5., 6. tačka dnevnog reda budu razmatrane i usvojene bez mišljenja nadležnih radnih tela. Ko je za, molim da glasa. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Hvala. Konstatujem da je Skupština većinom glasova prihvatila navedeni predlog da se opšti akt iz 1., 2., 3., 4., 5., 6. tačke dnevnog reda razmatraju bez mišljenja nadležnih radnih tela. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda, razmatranje izveštaja o stepenosti usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća, društava kapitala i drugih oblika organizovanja na koja se primenjuje zakon o javnim preduzećima, čiji je osnivač opština Knjaževac, za period od 1.1. do 31.
1.3.2022. godine. Materijal vam je dostavljen. Opštinsko veće opštine Knjaževac je razmatralo navedeni materijal i izveštaj se tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Predstavnik opštine Skuptove, gospodin Marko Marković. Izvolite. Dobar dan svima. Poštovani odbornici, pred vama izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti programa poslovanja javnih preduzeća. Kao što zamenik predsednika Skupštine rekao, materijale ste dobili, odnosno izveštaj ste dobili materijalima. Na osnovu odredaba Zakona o javnim preduzećima, javna preduzeća su dužna kvartalno da dostavljaju izveštaje opštinskoj upravi koja sastavlja jedan ovakav izveštaj. Pred vama izveštaj za prvi kvartal 2022. godine. Videli ste, proučili ste o čemu se radi, ako ima pitanja, direktor javnih preduzeća kao ja stojim vam na raspolaganju. Zahvaljujem. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća, društava kapitala i drugih oblika organizovanja na koji se primenjuje zakon o javnim preduzećima čiji je osnivač opština Knjaževac za period od 1.1. do 31.3.2022. godine. Ko je za, molim da glasa. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Hvala. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća i društva kapitala i drugih oblika organizovanja na koja se primenjuje zakon o javnim preduzećima čiji je osnivač opština Knjaževac za period od 1.1. do 31.3.2022. godine. Druga tačka dnevnog reda, razmatranje izveštaja o radu Zavičajnog muzeja Knjaževac za 2021. godinu. Materijal vam je dostavljen. Opštinsko veće opštine Knjaževac je razmatralo navedeni materijal i izveštaj sa te sednice vam je dostavljen. Da li predlagač želi reći po ovoj tački dnevnog reda? Gospodin Milan Živković, direktor muzeja, unapred se radujem vašem izlaganju. Uvaženi zamenik predsednika opštine, predsednika skupštine, poštovani narodni odbornici, dobar dan i pomaže Bog. Kako je ovo moje prvo izlaganje pred novim sazivom naše skupštine, ja bih iskoristio priliku da svim vama čestitam na izboru i da vam poželim puno rada, uspešnog rada na boljitku ove naše svakako najlepše gradske varoši u našoj lepoj otočbini. Sugerisano mi je da prođe malo brže kroz naš izveštaj, pa ću se ja potruditi najkonciznije pred vama to izložim. Imate sam izveštaj o radu, on je tako sastavljen da je po našim odelenjima predstavljeno ono što je suštinski važno i što je bilo značajno za Zavičajni muzej Knjaževac u prošlom godinu. Na isti način ću proći ja najbrže što mogu. Što se tiče rada arheološkog odelenja, ono što je važno je da i prošle godine nastavljamo sa ključnom stvari, a to je istraživanjem samog lokaliteta Timaklinunsku, jedno veliko i kulturno, ali i turističko blago naše opštine. Iz godine u godinu, koji se radi sa Arheološkim institutom iz Beograda, otkrivamo pred lice naše i međunarodne javnosti Timaklinunsa. Ono što je važno je da smo nakon gotovo 4 decenije za postavljanje konzervatorsko-restauratorskih radova prošle godine napokon ušli u saradnju sa Zavodom zaštite spomenika kulture iz Niša i sa Arheološkim institutom iz Beograda i u konzervaciju samog lokaliteta, odnosno u ovom trenutku sektora Južne kapije sa pripadajućim kulama. To je jako važno jer je neophodno da nakon otkrivanja i samog iskopavanja, nakon toga da se izvrše postojeći konzervatorski radovi kako bi se te iskopano blago i adekvatno sačuvalo. Takođe, naš kustos arheolog Bojana Ilić je uradila jedan sjajan dokumentarni film koji se zove Boginje Timaklinunsa. Imali smo premijerno prikazivanje u dvorištu našeg muzeja 15. maja, koji je naišao na jedno sjajno
odobravanje publike i stručne javnosti, imali smo kasnije njegovo prikazivanje u Muzeju Krajine. U Negotinu siguran sam da ćemo ga imati dalje po Srbiji, a verujem da je Vojvodina i tim pokazali jedan dobar pravac kako će zajednički muzej knjaževački u narednom periodu u oblasti svojih zanimanja praviti nove, takvu vrstu dokumentarnih filmova. Što se tiče rada konzervatorskog odeljenja, najbrže, za svaki muzej je jako važno da ima konzervatorsko odeljenje, zavičajni muzej Knjaževac imao sjajno. Ove godine naš konzervator Tomislav Živković je otišao u penziju, to je nešto što otvara jedan mali problem koji Knjaževački muzej i ove godine će ostati sa svega petoro zaposlenih u stalnom radnom odnosu. To je nešto što bi tu sajedno sa lokalnom samoupravom trebali da svakako radimo, na tome dolaze novi, mladi ljudi u naš muzej i to je nešto što je zaista potrebno rešiti u perspektivi. Što se tiče rada našeg odeljenja za istoriju umetnosti i izložbenu delatnost, prošla godina je svakako, znamo, kao pandemijska godina bila jedna turbulentna i izazovna godina za sve ustanove kulture, tako i za naš muzej. Mi smo se trudili da se u našem radu to što manje prikaže. Ono na što je možda najviše ostavilo traga, to je na izložbenu delatnost, jer smo morali da u skladu sa epidemiološkim merama naše izložbene aktivnosti svedemo na neki nužni minimum. Međutim, tok prošle godine, to je možda bio ključni centralni događaj Zavičajnog muzeja Knjaževac, imali smo promociju monografije dela Dragoslava Živkovića o mnogim mišljenjima naših likovnih kritičara najvećeg živog srpskog slikara, koji, eto, imamo tu čast i privilegiju da živi, radi i stvara u Zavičajnom muzeju Knjaževac. Mi smo nakon 50 godina njegovog stvaralaštva, napokon, uz veliku pomoć Ministarstva kulture i informisanja i lokalne samouprave, objavili monografiju njegovih dela, prvu monografiju, i imali smo posljedičnu izložbu njegovih dela i promociju dokumentarnog filma, sjajnog dokumentarnog filma koji je rađen u njemu, kao i sajta koji smo naravno uradili. To je naišlo na potpuno oduševljenje stručne javnosti u Srbiji, tako da smo na kraju imali i otvaranje njegove izložbe, što je zaista velika privilegija za naš muzej, u centralnoj galeriji Radio televizije Srbije u Beogradu. Što se tiče na kraju rada etnološkog odeljenja, etnološko odeljenje ima možda najveću zbirku i najznačajniju za naš muzej. I ove godine smo nastavili sa otkupom, zahvaljujući pristojnim sredstvima koje imamo u budžetu za otkup muzejskih predmeta. Što se tiče samog rada, ono što je važno je da smo posle dugo godina otvorili donju etažu u kući Aleksa Aca Stanovića, koja najvećim delom čini predmete iz naše etnološke zbirke, koja prikazuje bogatstvo kulturu samog našeg knjaževačkog kraja, s kraja 19. i prve polovine 20. veka. Ono što je važno, što bih isto još izdvojio, o čemu je naš Zavičajni muzej Knjaževac poznat u Srbiji, gotovo jedinstven, to su naše letnje škole i prošle godine smo održali ovog puta tri letnje škole, 11. školu tradicionalnih zanata, 10. jubilarnu školu konzervacije i po prvi put prvu letnju školu arheologije. To je nešto što je podržalo i Ministarstvo kulture i informisanja. Za naše najbliže polaznike cilj nam je da ne samo čuvamo i prikazujemo i naše bogato kulturno blago i nasljeđe koje baštinimo, već i da stvaramo nove stručnjake. Kroz ove letnje školu, siguran sam, mi investiramo u budućnost i stvaramo i gradimo neke nove budući i konzervatori, i etnologi, i arheologe, i istorične umetnosti. To je sjajna stvar koja radi Zavičajni muzej Knjaževac. Takođe, istakao bih da imamo sjajnu saradnju sa ostalim muzejima, kako u regionu, tako i u Srbiji. S veliko nam je zadovoljstvo, ne samo ovo što sam pričao da im smo izlagali u Beogradu, ali recimo naša etnološka izložba naših zubuna bila predstavljena u publici u Kikindi, u Narodnom muzeju u Kikindi. Imamo sjajnu saradnju sa njima, nakon toga smo bili u Narodnom muzeju u Zrenjaninu, uspostavili sjajne kontakte, da ne pričam sa lokalnim regionalnim muzejima koji imamo odličnu saradnju. To je neki dobar primer, verujem, za budućnost interkulturalne razmene koju opština Knjaževac na taj način se povezuje na prvoj liniji kulturno, a iza toga i politički, i ekonomski i sa ostalim delovima naše lepe zemlje. Na kraju, možda najbolje i najistrovitije o tome kako je i šta je Zavičajni muzej Knjaževac radio u protekloj godini, možda govori ono što svima nama, kako Zavičajni muzej Knjaževac, tako verujem i svim građanima Knjaževca služi na veliki čast i ponos, a to je da je Zavičajni muzej Knjaževac za proteklu godinu dobitnik tri velike nagrade,
Naša koleginica Milena je dobila od strane Nacionalnog komiteta AIKOM-a nagradu za muzičkog stručnjaka godine za 2022. godinu. Zavičajni muzik Knjaževac je dobitnik majske nagrade u opštini Knjaževac, a što je jedna sjajna stvar i velika privilegija, jednoglasnom odlukom stručne komisije Muzičkog društva Srbije, Zavičajni muzik Knjaževac je proglašen za najbolji muzik Srbije za 2022. godinu. Hvala vam na pažnji, živela Srbija! Javno-komunalnog preduzeća Standard, Knjaževac, za 2021. godinu. Materijal nam je dostavljen. Opštinsko veće opštine Knjaževac je razmatralo navedeni materijal i izveštaj sa te sednice vam je dostavljen. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Ne. Zahvaljujem. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje izveštaj o radu javno-komunalnog preduzeća Standard Knjaževac za 2021. godinu. Ko je za, molim da glasa. Materijal vam je dostavljen, opštinsko veće opštine Knjaževac razmatralo je navedeni materijal i izveštaj sa te sednice vam je dostavljen. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Vede direktor gospodin Cvetković, izvolite. Dobar dan svima. Samo neke osnovne informacije, pošto je tu neke promjena u tom poslovanju. U 2021. godini to planom je, znači kao i do sad i ovih godina, vršilo isporuku toplotne energije i to je bilo prekidano. To je došlo kao rezultat toga što je u toku godine urađena dobra priprema, podržavanje i remont i u većem obimu nego ranijih godina, baš zbog toga što je bilo i nekih propusta, pogotovo u delu sekundarnih vodova, gdje smo mi u stabilnim zgradama identifikovali te probleme koji su postojali, pokušali da ih rešimo, u većem obimu smo to i rešili u saradnju sa stambenim zajednicama i sa našim korisnicima. Postoje još tu problema koji će biti rešeni u toku ove godine. Kao energet smo koristili ovaj godini mazut, potrošili smo oko 270 tona i ogrevno drvo u količinu od 5000 prostornih metara. Prošle godine cena mazuta je bila 53 dinara bez PDV-a. Sada je, znači, kad na kraju 2021. godine cena je duplo porasla, znači dostigla vrednost 103, odnosno 125 dinara sa PDV-om. Ogrevno drvo je isto imalo manju cenu, nižu cenu oko 3200 dinara pre godinu dana, sada otkupujemo ogrevno drvo na cenu od 5000 metara. Sve ovo pričam što bi verovatno ćemo na početku ove grejne sezone izaći pred većinom, pred skupštinom sa zahtevom za neko povećanje cena. U toku 2021. godine uradile su i aktivnosti oko promjene, nalaženje rešenja za promjenu toplotnog izvora, tako da smo uradili idejne projekte za prelazak na komprimovani gas. I ti projekti su razmatrani pred članima rukovodstva opštine i došlo do toga da se to razmišlja o javno-privatnom partnerstvu i taj projekat, javni taj projekat, bit će uskoro predstavljen od strane Slovenskog Petrova, tako da vidit ćemo da li će to da pokaže da ćemo mi da imamo nešto jeftinije grejenje ili ćemo da pređemo na taj novi energent ili ćemo da ostanemo na postavu. Toliko bih ja samo tako informacija ako ću vas i više. Zahvaljujem. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko?
Zatvaram pretres i stavljam na glasanje izveštaje o realizaciji programa poslovanja JKP Toplana Knjaževac za 2022. godinu. Ko je za, molim da glasa. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržan? Ne. Hvala. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila izveštaj o realizaciji programa poslovanja JKP Toplana Knjaževac za 2022. godinu. Peta tačka dnevnog reda. Razmatranje izveštaja o stepenu realizacije programa poslovanja javnog preduzeća preduzeća za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac, sa finansijskim planom za 2022. godinu. Materijal vam je dostavljen. Opštinsko veće opštine Knjaževac je razmatralo navedeni materijal. Izveštaj sa te sednice vam je dostavljen. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Direktor gospodin Mladen Radostavljević, izvolite. Poštovano predsjedništvo, poštovani odbornici, vi ste dobili materijal na naš izveštaj. Sam izveštaj je formiran, odnosno u formi takve da prati i program koji je usvojila prethodna skupština, znači za 2021. godinu. Što se fizičkog objema tiče, to je praktično sve ono što smo mi radili u prethodnoj godini, obzirom da osnivačkim aktom je predviđeno da naša firma se bavi prevashodno tri oblasti praktično mi pokrivamo ide, od poslova na teritoriju opštine Knjaževac koji su aktom osnivanjem nam dati, a to je pod jednom prostorno urbanističko planiranje. Što se ovog tiče, jedan od najvažnijih projekata koji je rađen prošle godine za počet u 2020. godini jeste izrada plana generalne regulacije naselja Ćuštica i on je završen u prošle godini. Komisija je usvojila i on dalje nadležnosti ka ministarstvima. Takođe su rađeni razni projekti parcelacije po zahtevima opštine Knjaževac i projekti parcelacije koje smo radili na tržištu za fizička lica i to je ovde u materijalu navedeno. Druga ozbiljna oblast kojom se mi bavimo to je upravljanje putevima i ulicama na teritoriji opštine Knjaževac. Ovde u izveštaju smo vam dali, možete da vidite, znači i šta je ono što su radili ljudi u direkciji, inženjeri, tehničari, ali i ono šta je rađeno na putevima u prethodnoj godini. Znači i počelo od krpljenja, košenja trave, održavanja letnih puteva, zimskog održavanja i svega onog što je predviđeno. Treća oblast je uređivanje građevinskog zemljišta i to je podeljeno ovom materijalu koji je pogledao u dve celine. Jedna je praktično nešto što su povereni poslovi raznim odlukama opštine koje radimo znači u kontinuitetu svakodnevno, a druga je realizacija programa uređenja građevinskog zemljišta koja se takođe usvaja na sledeća tačka i izveštaj po tom pitanju i tu je predviđeno i šta je ono što smo radili u smislu izrade tehničke dokumentacije, šta je ono što je rađeno što se tiče nadzora. I to je deo oblasti, kada kažem, što se tiče uređenja građevinskog zemljišta, a deo je ono što su po zahtevima raznih mesnih zajednica. Pa i to navedemo ovde, šta je ono što smo radili, razne predmere, nadzore, projekte i mesnih zajednica, ali i škola, ustanova i tako dalje. Sve to imate ovde navedeno, ne bih da prolazim detaljno kroz to. Što se finansijskog plana, ja mogu da kažem da što se tiče samog fizičkog objema, da smo mi zadovoljni da je ono realizovan praktično maksimalno što je planirano, čak i nešto više, obzirom da smo radili, kažem, i na tržištu, ali smo radili po zahtevima raznih ustanova i mesnih zajednica. Što se tiče finansijskog plana, tu ima nekog odstupanja od planiranja i prevashodno je odstupanje zbog toga što je u programu i finansijskom planu moralo da bude predviđena sredstva za realizaciju izrade tehničke dokumentacije koju mi direktno ne radimo, nego smo morali da raspišemo javnu nabavku i da se uradi na tržištu. A to je u pitanju izrada fekalnih kanalizacija u naseljenim mestima Rgošte, Kalna i Gornja Zvonica i ti projekti su završeni u ovoj godini, ali su ugovoreni u prošloj godini. I tehnička dokumentacija za izradu
projekta vodosnabdevanja podplaninskih sela, gde takođe veći deo smo morali da na tržištu ugovorimo, jer nemamo veliku licencu za projekt Prirodni park stare prirode i tako dalje. I to je najveće odstupanje u finansijskom delu. Što se tiče samog izveštaja, odnosno samog poslovanja, po zakonu je predviđeno da se naše poslovanje radi revizija od internog, znači, revizora na tržištu koga smo dobili. Ona se radi, započinje početkom, znači sredinom tekuće godine, završava kada se podnese izveštaj. I ja ne znam da li ste vi dobili, mi smo osnivača obezbedili izveštaj u redu, imaju jednu primedbu na koju mi ne možemo da utičemo, to je prva su sudski postupci koji se vode protiv nas i opštine zajednički, to je u pitanju u ovom trenutku nekih 600.000 dinara su svi sudski procesi koji su, da li su primjeni doma, zaista može, dakle ih budemo izgubili i utiče na poslovanje. Sve ostalo što se tiče poslovanja je ocenjeno kako treba. Ako ima nekih pitanja, stojim vam na raspolaganju. Ja sam pitanje. Ja samo sačekajte da, samo molim vas, sačekajte da otvorim pretres. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda, ko želi reći, gospođa Janačković, izvolite. Zavarim šta hoću da pitam, otvorim par zadnje, ne morate zavarite. Prosti problem. Pa, dozvolimo, jer se čuje lepo, ali ako insistirate, evo, ja ću da zamolim, ako ne insistirate, neka odavde, pošto se lepo čuje. Da pričam, ja se dodam. Prošli put sam ovaj dala primetbu za našu ulicu Vase Čarapića. Ovde stoji isto krpljenje rupa, udarnih rupa. Rađeno je skoro u toj ulici, međutim, da prođete i da vidite. To je ofrlje urađeno i bolje da se ne radi ako se radi ovako. Dalje, košenje trave. Ja ne znam ko tu travu treba da kosi, tamo prošli put sam brskala ja sa totalom, jer smije će stvarno da se nakose u onom delu. Ja samo imam primetku na to, sve ostalo je u redu. Ako se već radi, neka se radi kako treba. Zahvaljujem, da li još neko želi reč, pa onda zvirajte ako želi. Evo, i ja ću s mesta, da ne izlazimo, ja sam pogotovo dobro čujem. Pošto smo krenuli da kritikujemo, nisam mislila da se javim, ali evo dao mi je šlag od koleginica, pa da se pridružim. Ja imam primetbe, a već su to ljudi objavili na Facebook i stvarno nema smisla da dva kontejnera pre spomen park pred samu kapiju budu. Evo ljudi kritikuju, ja sam tu sa lokalom, danima ljudi pričaju i stvarno nema smisla da ih ne postoji mogućnost da ih pomerimo, ostalo gde su do sad bili. Sad se nalaze pred spomen park, pred kapiju spomen park. I stvarno nema smisla. I nema smisla da stoje prvo, jer je to kulturno dobro, pod broj 1, a pod broj 2 da građani pričaju o takvoj stvari koja je jedna bezazlena stvar i može da se premeste kontejneri na bilo koje drugo mesto, u ostalom gde su i bili do sad. A gospoda stanari iz zgrade iznad mene, to je ona vojna ranije zgrada stara, krajnje je vreme da se sa njima reši pitanje i kapije i otvaranja i zatvaranje te kapije gde se ljudi zatvore stranci, pa onda mi idemo po zgradu da tražimo ključ da ih otvorimo, pa ne daju da tamo se, jedan dan je bila svađa da izginu ljudi tamo iz lokali, ne daju im da bace velike kartone od igračke i ostalo. Mi isto nemamo gde da bacimo veliko đubre, a plaćamo, znači, plaćamo prvu kategoriju iz smeća. Prema tome, mada je moja primedba na kontejnere ispred spomen parka. Dobro, gospođo Mihajlović, mislim kad je bio malo pre standard na dnevnom redu, jako oni nisu obrazlagali tako, možda je tad bio pravi trenutak, ali evo... Dobro, samo mi znamo da direkcija vodi nadzor, pa ja sam se zbog toga javila sad. Da li još neko želi reći? Ako ne, gospodine, evo Savić, izvolite. Hvala na sugestiji. Znači, ja da vam kažem, mi smo ove godine, kao što znate, imali jednu kampanju asfaltiranja ulica, kao i svake godine. I mogu da vam kažem da smo sve ulice u gradu koje su bile, gde je bilo rešeno vodosnadevanje u ranijem periodu,
ili je rešeno početkom ove godine da smo asfaltirali. Plan nam je da sve ulice u gradu budu bukvalno presvučene novim slojem asfalta. Potrebno je da se odradi prva rekonstrukcija vodovodne mreže u tim ulicama koje nisu do sada došle na red. I mogu da vam kažem ovde je ispomenuto, i to mislim jedna od važnih aktivnosti koje smo imali i prošle godine imali sada, to je priprema izrade jednog projekta javno-privatnog partnerstva, gde je ideja da se uvede privatni partner koji bi održavao u dužem periodu i ulice i lokalne puteve, a samim tim projektom bi predvideli ne samo rehabilitaciju svih ulica u gradu, već i veliki deo lokalnih puteva. Ali to je nešto što će doći u narednom periodu i ovde na skupštinu. Što se tiče samog krpljenja, ponekad u pojedinim ulicama je zaista takva situacija da kada, znači mi kada krpimo tu, mislim, na tržištu dobijemo izvođača koji je uglavnom Štrabak zadnjih godina, on izgrebe asfalt, zatim, znači ima taj postupak kakav je, izgrebe asfalt, zamaže, zakrpi, uvalja i ide da. Neke ulice su u takvom stanju da se krpi, ali da to jednostavno su takve one kakve su da je, treba da se rekonstruiš. I biće rekonstruisane, kao što sam vam i rekao, čim bude mobilizam. Rešili prvo rekonstrukciju vodovodne mreže. Što se tiče košina u gradu, ja sada ne znam, znači, po kom odluci, mislim, i to moramo da znamo. Mi se trudimo i standard kosi dobija od nas naloge da kosi u gradu i u naseljenim mestima, u trgovištu i svuda, i tamo gde po odluci ne treba to da radi. Znači, po kom odluci u komunalnim delatnostima svako ispred svoje kuće, stana, stambene zgrade treba javni prostor da održava. Međutim, kažem, pokušavamo da pokrijemo to svuda. Vi vidite da, recimo, od 9. brigade smo sredili, preuzeli održavanje ispred onih stambenih zgrada, iako veći deo treba da rade stambene zgrade. Isto smo to uradili i u Kaplerovoj ulici, i to se širi i povećava se. Vidjet ćemo da se to tamo uredi i kod vas. Ne znam šta je da pitanje, iskreno sad ovom trenutku, provjerit ćemo. Što se tiče kontejnera, da, ti kontejneri stoje na ulazu u spomen park tamo prema onom atriumu već nekoliko godina i tražili smo mi iz direkcije komunalnom preduzeću da ih sklonimo odatle. I oni su uzeli i sklonili tamo gde je upravo kod stambene zgrade, međutim stanari zgrade su ih sami vratili i to ćemo da, mislim, moramo da rešimo, morat će inspekcija da se angažuje i da to rešimo, da se vrate tamo jer im nije mjesto u spomen parku, apsolutno se slažem. E, mogu ja? Zahvaljujem. Ja se zahvaljujem direktore na odgovoru. Znam ja taj problem, jer su, kako su me dočekali, tako su krenuli da viču sa terase, jer znaju da sam odbornik, jer ja tamo raspravljam već neko izvesno vreme, otkuka piju i to čudo tamo. Mi tu generalno mora da rešimo na drugi način ovo pitanje. A to je ovo što nisam htela njemu da pričam. Mi znamo i imamo u papirima koliko je zemljište oko zgrade opštinsko, koliko je njihovo, jer su oni vlasnici stanova koji su kupili. Njihovo, ja sam proverila dok je bata živi bio, njihova teritorija oko zgrade nije njihova, nego je opštinsko vlasništvo. Prema tome, ne može oni da uređuju opštinsku imovinu i gde će da budu kontejneri i da ih samovlasno iznose pred objekat koji je od kulturnog značaja. I ovih dana dolaze gosti i krste se ljudi i slikaju i šalju na Facebook. To je jedan problem ovih dana koji se vidi. A ovaj problem stoji već duže vreme i ja sam se zagovarala, evo, i sa Vladom, i sa Batom oko toga, međutim, oni tamo zauzimaju još čas da ratuju ljudi. Njima mora da se napišu ili rešenja ili da im se da do znanja koja je njihova imovina i kolika imovina. Tamo su oni zasadili bašte, kontejneri sasve žale da su i od kafanje, od ovoga i od onoga. Znači, zna se gde se stavljaju kontejneri. Zatvorili su prema timog izlaz, zatvorili su, ne može ljudi da uđu da se parkiraju, a njihova vozila se nalaze pred moj lokal. I onaj dan su hteli da pobiju ovi cvećari, a oni, onda i oni ukače njihovi kombi na Behatom. I to ide u krug i to je katastrofa.
Mislim, smešno jeste, ali je veliki problem. Problem je da se reši, da se otvori kapija i da se razjasni sa stanarima. Nikako drugi problem ne može da se reši. On će da traje i dalje. Eto tako. Jer on već traje 2-3 godine. Zahvaljujem, gospođo Mihajlović. Htela sam da pojasnim, izvinjavam se ko sam zadržao. To je vaše pravo. Da li još neko želi reč po ovoj tački? Ne. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje izveštaj o stepenoj realizaciji programa poslovanja javnog preduzeća, preduzeća za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac sa finansijskim planom za 2021. godinu. Ko je za? Molim da glasa. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila izveštaj o stepenoj realizaciji programa poslovanja javnog preduzeća, preduzeća za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac, Knjaževac sa finansijskim planom za 2021. godinu. Šesta tačka dnevnog reda. Razmatranje izveštaja o realizaciji programa uređivanja građevinskog zemljišta opštine Knjaževac za 2021. godinu. Materijal vam je dostavljen. Opštinsko veće opštine Knjaževac je razmatralo navedeni materijal. Izveštaj sa te sednice vam je dostavljen. Da li predlaga želi reč po ovoj tački? Gospodin Mladen Bogostavljević, izvolite. Materijal koji ste dobili je, znači on prati taj program uređivanje građevinskog zemljišta i sve ono što je dogovoreno u stvari u prošloj godini da se uradi je i urađeno. Ja ću sad da samo pojasnim par nekih ovde stavki koje se vide da nisu realizovane, a da objasnim zašto nisu realizovane u prošloj godini. Napravili smo realizaciju u finansijskom smislu na taj način da je ovde u svakoj poziciji napisano koliko je sredstava za svaku stavku potrošeno. Tamo gde su bile predviđene preuzete obaveze iz prethodne godine nismo upisivali, nego smo samo vrednost za ono što je realizovano u 2021. godini. Što se tiče tehničke dokumentacije, rekao sam već, nije realizovan, a realizovano je u ovoj godini ova izrada tehničke dokumentacije fekalne kanalizacije za ova tri naselja. Znači, to je realizovano u ovoj godini i ja očekujem da u ovoj godini budu realizovani i ovaj projekat za rešavanje vodosnabdevanja podplaninskih sela. Što se tiče zadnje stavke kod investicionog održavanja, vidimo ovde da odustali smo od rekonstrukcije opštinskog objekta u ulici Kenije Mitrija Tucovića, što po prošle godine iz razloga, što su sredstva koja su bila predviđena u budžetu, su bila nedovoljna kada smo završili izradu tehničke dokumentacije. Sam projekat je, znači vrednost je bila tada, koliko se ja sećam, preko 11 miliona dinara i onda se odustalo za sada od realizacije ovoga. Što se tiče radova na uređenju gradske pijace, bili su predviđeni u prošloj godini, započeti su u prošloj godini, realizovani su u ovoj godini. Što se tiče objekta, investicionog održavanja objekta Crvenka pa Krova, takođe je bilo predviđeno u prošloj godini, konkurisali smo, dobili deo sredstava od Ministarstva za državnu upravu i to je realizovano u ovoj godini. Što se tiče radova na energetskoj sanaciji objekata, konkursi su bili u prošloj godini, u toku je završetak realizacije, znači svih mera u ovoj godini i očekujemo novi konkurs u narednom periodu. Što se tiče istražne bušotine na Banjici, tu je završena tehnička dokumentacija, tu je pribavljena eksploataciono, odnosno dozvola za istražne radove, ali smo sredstva očekivali sa strane, konkurisali nismo dobili i to stoji, nadamo se da ćemo da realizujemo ove godine. Što se tiče izrade objekta rehabilitacionog centra na Banjici, započet je u prošloj godini, ugovor je potpisan tamo negde pred novu godinu. Svi ste svedoci, radovi su u toku i ja očekujem da sve to bude završeno u ovoj godini. Što se tiče pretovarne, odnosno transfer stanice, takođe radovi su započeti u prošloj godini, imali smo nekih nepredviđenih radova, radi se, očekujem da to bude završeno u ovoj godini. I to je što se tiče ovog ovde dela. Što se tiče kod puteva, tu pojašnjenje samo jedno, znači kod investicionog održavanja smo predvideli i raspisali nabavku i ugovorili
da se uradi ulica Cara Dušana i još neke male stvari. Taj projekat asfaltiranja ulice Cara Dušana su preuzeli Putevi Srbije, oni su odradili, tako da je ovde samo, zato je i ovako mala vrednost koja je realizovana, a to je stavljeno sa strane kao radovi od, iz drugih izvora. Sve ovo ostalo što je navedeno, što ovde možete da vidite, je u potpunosti realizovano. Osim. Zahvaljujem. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje izveštaj o realizaciji programa uređivanja građevinskog zemljišta opštine Knjaževac za 2022. godinu. Ko je za, molim da glasa? Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila izveštaj o realizaciji programa uređivanja građevinskog zemljišta opštine Knjaževac za 2021. godinu. Sedma tačka dnevnog reda, predlog rešenja o izmeni rešenja o obrazovanju komisije za sprovođenje javnog konkursa za izbor direktora javnog i javnih komunalnih preduzeća na teritoriji opštine Knjaževac, čiji je osnivač opština Knjaževac. Materijal vam je dostavljen, Komisija za imenovanje i postavljenje, odlikovanje i nagrade utvrdila je predlog rešenja. Da li predlagač želi reč o ovoj tački dnevnog reda? Gospođa Ljiljana Milenković, sekretar Skupštine opštine Knjaževac, izvolite. Poštovani odbornici, Komisija za izbor direktora jedinice lokalne samouprave, izmena rešenja. Ovde se zapravo radi o izmeni u sastavu ove komisije iz razloga što je zakonom o javnim preduzećima propisano da je to radno telo, da tako kažem, koje sprovodi postupak izbora direktora javnih preduzeća čiji je osnivač opština. Propisano je da ima 5 članova, od kojih je jedan predsednik. Mi smo komisiju u ovom sastavu imenovali u 2021. godini sa mandatom od 3 godine. Ovde je predsednik ove komisije podneo ostavku iz ličnih razloga, odnosno iz razloga nespojivosti funkcije, obzirom da je on međuvremeno imenovan za vršioca dužnosti direktora Centra za socijalni rad, koja funkcija nije spojiva sa ovom funkcijom, obzirom da je i ova komisija podrazumeva funkcionere, znači javne funkcije, te iz tog razloga podneo ostavku, a predložen je Milan Pavlović, diplomirani pravnik iz Knjaževca, da obavlja poslove predsednika ove komisije u mandatnom periodu za koji je komisija već imenovana. Zahvaljujem. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje rešenje o izmeni rešenja o obrazovanju komisije za sprovođenje javnog konkursa za izbor direktora javnog i javnih komunalnih preduzeća na teritoriji opštine Knjaževac, čiji je osnivač opština Knjaževac. Ko je za, molim da glasa? Ne. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem da je Skupština većina glasova donela rešenje o izmeni rešenja o obrazovanju komisije za sprovođenje javnog konkursa za izbor direktora javnog i javnih komunalnih preduzeća na teritoriji opštine Knjaževac, čiji je osnivač opština Knjaževac. Osma tačka dnevnog reda, predlog odluke o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog komunalnog preduzeća za proizvodnju i snabdevanje parom i toplotnom vodom Toplana Knjaževac sa predlogom oglasa i javnom konkursu za izbor direktora javnog komunalnog preduzeća za proizvodnju i snabdevanje parom i toplotnom vodom Toplana Knjaževac. Materijal vam je dostavljen, opštinsko veće opštine Knjaževac i Komisija za normativnu delatnost i predstavke i žalbe su razmatrani navedeni materijali, izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reč o ovoj tački dnevnog reda? Sekretar Skupštine opštine, gospođa Ljiljana Milenković, izvolite. Poštovani odbornici, još jedna tačka koja se odnosi na javna preduzeća. Po Zakonu o javnim preduzećima propisana je procedura izbora direktora javnih preduzeća čiji je osnivač opština.
Odluku o sprovođenju javnog konkursa donosi Skupština opštine i raspisuje javni konkurs. To je analogno odredbama zakona preuzeto i u našim unutrašnjim aktima, odnosno osnivačkim aktima javnih preduzeća i u statutima. Tako da mi iz tog razloga poštujemo tu proceduru, znači donosimo odluku o sprovođenju javnog konkursa, a sastavni deo ove odluke je oglas o sprovođenju javnog konkursa koga Skupština opštine donosi i objavljuje, odnosno raspisuje. Članom 38 je propisana ova procedura, ispoštovani su svi zakonski uslovi koje treba da ispuni direktor za izbor na ovu funkciju, znači raspisuje se javni konkurs, komisija koju smo malo pre izmenili je sastav, sprovodi postupak i nakon sprovedenog postupka oglašavanja svim potrebnim medijima Skupština će doneti odluku o izboru direktora ovog javnog komunalnog preduzeća. Zahvaljujem. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda, ko želi reč? Niko? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog komunalnog preduzeća za proizvodnju i snabdevanje parom i toplom vodom toplana Knjaževac sa predlogom oglasa o javnom konkursu za izbor direktora javnog komunalnog preduzeća za proizvodnju i snabdevanje parom i toplom vodom toplana Knjaževac. Ko je za, molim da glasi. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela odluku o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog komunalnog preduzeća za proizvodnju i snabdevanje parom i toplom vodom toplana Knjaževac sa predlogom oglasa o javnom konkursu za izbor direktora javnog komunalnog preduzeća za proizvodnju i snabdevanje parom i toplom vodom toplana Knjaževac. Deveta tačka dnevnog reda. Predlog odluke o završnom računu budžeta opštine Knjaževac za 2021. godinu. Materijal vam je dostavljen, opštinsko veće i komisije za budžet i investicije i komisije za normativnu delatnost, predstavke i žalbe razmatrali su navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Rukovodilac odjeljenja za budžet, gospođa Ankica Marković, izvolite. Dobar dan svima, poštovani odbornici, uvaženo predsjedništvo. Danas razmatramo odluku o završnom računu budžeta opštine Knjaževac za 2021. godinu. Odbornicima koji su bili već u prethodnom sazivu je poznata ova tema. Novi odbornici će imati priliku da se upoznaju i da vide, da saznaju kako je realizovana odluka o budžetu opštine Knjaževac za 2021. godinu, jer ovaj izveštaj ima to za cilj. Da podsjetim samo da je odluka o budžetu opštine Knjaževac za 2021. godinu doneta 18. decembra 2020. godine, da je tokom 2021. godine imala tri izmene i dopune, odnosno donosili smo tri rebalansa, a kao što Zakon o budžetskom sistemu i kaže, rebalansi se donose sa namerom da se izvrši usklađivanje prihoda i rashoda na višem, nižem ili istom nivou. Mi smo zadnji rebalans imali baš na kraju godine, 29. decembra, i ovim rebalansom baš smo ispunili to kako zakon i predlaže, uskladili smo prihode i rashode, tako da sada kada smo kroz odluku o završnom računu budžeta propratili izvršenje odluke o budžetu, imamo situaciju da nam je procenat izvršenja budžeta veoma zadovoljavajući. Da kažem samo da se kroz odluku o završnom računu budžeta u stvari prate svi prihodi i rashodi i on predstavlja konsolidovani završni račun, obuhvaćeni su znači i završni računi indirektnih korisnika, mi ih imamo, to su tri ustanove kulture, turistička organizacija, predškolska ustanova Bajka, regionalni centar za stručno usavršavanje i 73 mesne zajednice. Znači, svi njihovi završni računi koji su podneti 28. februara, podaci iz tih završnog računa su konsolidovani i sadržani ovde u završnom računu budžeta opštine Knjaževac za 2021. godinu.
Završni račun prema Zakonu o budžetskom sistemu podnosi se na propisanim obrascima i daju se izveštaji koji su u slobodnoj formi. Imamo 5 propisanih obrazaca, tako da u odluci na prvim stranama imate izvode iz tih obrazaca, oni su mnogo veći, ali ovde je prikazano u skraćenom delu, tako je i propisano. I da kažem samo da je završni račun rađen u gotovinskoj osnovi, jer je za budžetski sistem ta osnova zakonom predviđena, a ona podrazumeva da se prihodima smatra sve ono što se naplati od 1. januara do 31. decembra određene godine, a rashodima sve ono što se plati u tom periodu. Naravno, uvek je na raspolaganju trošenje i onih sredstava koje se prenesu iz prethodne godine, to je takozvani višak prihoda suficit, i imajući znači u vidu sve prihode koje smo ostvarili u toku 2021. i ta preneta sredstva, mi smo znači imali na raspolaganju 1.259 miliona dinara za trošenje i od toga potrošili 1.064 miliona, ostalo je 195 miliona sredstava. Kada se proprati izvršenje prihoda, može se videti da baš oni značajni prihodi koji ukupnim prihodima imaju procenat učešća, značajan veći procenat učešća, kao što je porez na zarade, porez na ostale prihode, imovinu itd. Znači, ovi prihodi se ostvaruju u maksimalnom iznosu po 99%, 94%, čak neki preko 100%, odnosno u celini svi prihodi koji su ostvarili u toku 2021. godine, njihov procenat izvršenja je 94,18%, što je veoma dobar procenat i možemo biti zadovoljni ostvarenjem prihoda koje smo planirali i koji su nam omogućili da izvršimo i rashode. Rashodi isto kroz tabelu koja je data u obrazloženju uz odluku o završnom računu, vidite da i po programima su realizovani isto u tim procentima preko 95% i da su ravnomerni, da su svi naši budžetski korisnici za koje smo planirali da ih finansiramo iz budžeta dobili ta sredstva koja su im bila potrebna, koju su oni svojim finansijskim planovima predvideli, tako da su mogli da realizuju svoje programe i kao što ste čuli i direktora muzeja, znači sve je to omogućilo u saradnji sa lokalnom samoupravom da i naše ustanove posluju na zadovoljavajući način i ostvaruju rezultate. Ovde u završnom računu budžeta, rekla sam, pored tih propisanih obrazaca imamo i izveštaje u datu u slobodnoj formi, a obavezno se podnose izveštaje o trošenju sredstava tekućim stavne budžetske rezerve, zatim izveštaj o zaduživanju i otplati dugova i izveštaj o primljenim donacijama. Realizovali smo dva prekogranična projekta, jedan opština, jedan ustanova Dom kulture, a kada se radi o zaduživanju otplati dugova, samo mogu da podsjetim da smo imali na kraju 2020. godine uzimanje kredita za finansiranje kapitalnih investicionih rashoda sa grace periodom od godinu dana, što znači da u 2021. godini nije bilo otplate kredita, već samo plaćanje kamate u iznosu od oko 4 miliona 700.000 dinara, tako da ovaj kredit od približno 80 miliona počinje i počeo je da se plaćuje sada u 2022. godini. Završni račun budžeta obavezno mora da se sadrži i izveštaj o reviziji. Taj izveštaj Zakonom o budžetskom sistemu treba da radi Državna revizorska institucija, ali ukoliko ona nije u mogućnosti, ona daje saglasnost da lokalna samouprava može da angažuje drugu revizorsku kuću. U ovom slučaju, na naš zahtev za davanje saglasnosti, Državna revizorska institucija je odobrila da angažujemo reviziju koja je izvršila reviziju konsolidovanih finansijskih izveštaja i dala pozitivno mišljenje.
koje kaže da ovi finansijski izveštaj prikazuju istinito, objektivno i po svim materijalno značajnim pitanjima finansijski položaj opštine Knjaževca period 2021. godine. Ovo bi bilo ukratko, a u materijalu ste dobili detaljno sve objašnjeno vezano za završni račun budžeta. Hvala. Zahvaljujem. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Gospodin Branislav Josipović, zamenik predsednika opštine, izvolite. Hvala predsedavajući, poštovani odbornici. Pred vama je odluka o završenom računu budžeta opštine Knjaževac za 2021. godinu i prva stvar koju vidite kada pogledate ovaj dokument, to je izvršenje prihoda budžeta opštine Knjaževac u 94,18%. Biću malo manje skromno nego gospođa Ankica, mislim da je ovo jedno od najboljih izvršenja budžeta, tj. Prihoda budžeta opštine u čitavoj Srbiji, na to trebamo svi da budemo jako, jako ponosni. Takođe, druga stvar koju vidite kada gledate obrazloženje odluke o završenom računu, to je konstantan rast budžeta u prethodnih 10 godina. Mi danas imamo duplo veći, u apsolutnom iznosu, duplo veći budžet nego 2012. godine. 2012. godine imali smo izvršenje na nekih 600 miliona dinara, danas je to izvršenje milijardu i 200 miliona. Takođe, izvršenje najbitnijih prihoda budžeta opštine, porez na zaradu 99,7%, ova poreza na prihode od samostalnih delatnosti preko 100%, jako dobro izvršenje poreza na imovinu i takođe izvršenje komunalne takse, poreza komunalne takse na firmu 99,86%. Ovo su sve pokazali da je budžet jako realno i jako dobro planiran, a sa druge strane, gotovo 100% izvršenje prihoda budžeta koji se odnosi na privredne aktivnosti u našem gradu, su jasan svedok, evidentan svedok, da imamo ozbiljne pomake kada je u pitanju privreda, a to su svakako i najznačajniji prihodi jer se oni pre svega tiču, tj. Definišu životni standard naših građana. Kada su u pitanju rashodi budžeta, i tu jasno možete videti kontinuitet politike koja nas je odlikovala u prethodnim godinama, a to je izvršenje budžeta kod korisnika koji vodi račun onome šta je budućnost našeg grada, to su deci mladi. Možete da vidite izvršenje kod predškolske ustanove od 98%, kod osnovnog obrazovanja od 92,5%, kod srednjeg 94,2%, kod sporta 99,7%. Takođe, deo budžeta koji se tiče razvojnih stvari i kapitalnih projekata je na preko 92%. Kada su u pitanju subvencije u poljoprivredi, izvršenje nam je gotovo 100%, odnosno 99,7%. Sve su ovo pokazatelji da smo prošlu godinu planirali kako treba, imajući u vidu da smo imali restriktivne mere zbog korone početkom godine, i da imamo evidentan privredni rast u našoj opštini, a takođe da smo pravilno postavili prioritete kada su u pitanju rashodi. Stoga vas sve pozivam da glasate za odluku o završnom računu budžeta opštine Knjaževac za 2021. godinu. Hvala. Zahvaljujem. Da li još neko želi reći o ovoj tački? Ne. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke o završnom računu budžeta opštine Knjaževac za 2021. godinu. Ko je za, molim da glasa. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržan? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela odluku o završnom računu budžeta opštine Knjaževac za 2021. godinu. 10. tačka dnevnog reda, predlog rešenja o imenovanju članova školskog odbora Knjaževačke gimnazije u Knjaževcu. Materijal vam je dostavljen, Komisija za imenovanje, postavljanje, odlikovanje i nagrade utvrdila je predlog rešenja i pitam da li predlagač želi reći o ovoj tački dnevnog reda. Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda, da li neko želi reći? Ne. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o imenovanju članova školskog odbora Knjaževačke gimnazije u Knjaževcu. Ko je za, molim da glasa. Zahvaljujem, ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o imenovanju članova školskog odbora Knjaževačke gimnazije u Knjaževcu. 11. tačka dnevnog reda, predlog rešenja o izmeni rešenja o imenovanju članova upravnog odbora predškolske ustanove Bajka Knjaževac. Materijal vam je dostavljen, Komisija za imenovanje i postavljanje, odlikovanje i nagrade utvrdila je predlog rešenja.
Da li predlagač želi reč o ovoj tački dnevnog reda? Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o izmeni rešenja o imenovanju članova upravnog odbora predškolske ustanove Bajka Knjaževac. Ko je za, molim da glasa. Zahvaljujem, ima li ko protiv? Ne. Uzdržan? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o izmeni rešenja o imenovanju članova upravnog odbora predškolske ustanove Bajka Knjaževac. 12. tačka dnevnog reda, predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Komisije za verska pitanja i međuetničke odnose. Materijal vam je dostavljen. Odborničke grupe su predložile kandidate za sastav komisije. Da li predlagač želi reč o ovoj tački dnevnog reda? Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Komisije za verska pitanja i međuetničke odnose. Ko je za, molim da glasa. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržan? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o imenovanju predsednika članova Komisije za verska pitanja i međuetničke odnose. 13. tačka dnevnog reda, predlog rešenja o imenovanju predsednika članova Komisije za prekograničnu saradnju i saradnju sa drugim opštinama i regionima. Materijal vam je dostavljen. Odborničke grupe su predložile kandidate za sastav komisije. I da li predlagač želi reč o ovoj tački dnevnog reda? Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Komisije za prekograničnu saradnju i saradnju sa drugim opštinama i regionima. Ko je za, molim da glasa. 23. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržan? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Komisije za prekograničnu saradnju i saradnju sa drugim opštinama i regionima. 14. tačka dnevnog reda, predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za komunalno stambene delatnosti i zaštitu životne sredine. Materijal vam je dostavljen. Odborničke grupe su predložile kandidate za sastav Saveta. I pitam da li predlagač želi reč o ovoj tački dnevnog reda? Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za komunalno stambene delatnosti i zaštitu životne sredine. Ko je za? Molim da glasa. 24. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o imenovanju predsednika članova Saveta za komunalno stambene delatnosti i zaštitu životne sredine. 15. tačka dnevnog reda. Predlog rešenja o imenovanju predsednika članova Saveta za idejno uređenje grada. Materijal vam je dostavljen. Odborničke grupe su predložile kandidate za savet, za sastav Saveta. I pitam da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za idejno uređenje grada. Ko je za, molim da glasa. 24. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o imenovanju predsednika članova Saveta za idejno uređenje grada. 16. tačka dnevnog reda, predlog rešenja o imenovanju predsednika članova Saveta za javne službe. Materijal vam je dostavljen. Odborničke grupe su predložile kandidate za sastav Saveta. Da li predlagač želi reč o ovoj tački dnevnog reda? Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi
stavljam na glasanje predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za javne službe. Ko je za, molim da glasa. Zorane, glasaš? 25. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Saveta za javne službe. 17. tačka dnevnog reda, predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za privredu, privatno preduzetništvo, poljoprivredu i selo. Materijal vam je dostavljen, odborničke grupe su predložile kandidate za sastav Saveta i pitam da li predlagač želi reč o ovoj tački dnevnog reda. Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za privredu, privatno preduzetništvo, poljoprivredu i selo. Ko je za? Molim da glasa. Zahvaljujem. Da li ima neko protiv? Ne. Uzdržano? Ne. Hvala. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Saveta za privredu, privatno preduzetništvo, poljoprivredu i selo. 18. tačka dnevnog reda. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za mesne zajednice. Materijal vam je dostavljen. Odborničke grupe su predložile kandidate za sastav Saveta i pitam da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda. Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Da li neko želi reč? Ne. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za mesne zajednice. Ko je za? Molim da glasa. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Saveta za mesne zajednice. 19. tačka dnevnog reda, predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za mlade. Materijal vam je dostavljen, odborničke grupe su predložile kandidate za sastav Saveta i pitam da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda. Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Da li neko želi reč? Ne. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za mlade. Ko je za, molim da glasa. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Saveta za mlade. 20. tačka dnevnog reda, predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za bezbednost. Materijal vam je dostavljen. Odborničke grupe su predložile kandidate za sastav Saveta i pitam da li predlagač želi reč o ovoj tački dnevnog reda. Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za bezbednost. Ko je za, molim da glasa. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Ili uzdržani? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Saveta za bezbednost. 21. tačka dnevnog reda. Predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za turizam. Materijal vam je dostavljen, odborničke grupe su predložile kandidate za sastav Saveta i pitam da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda. Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za turizam. Ko je za? Može glasati.
25. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržan? Ne. Konstatujem da Skupština većinom glasova donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Saveta za turizam. I kako je dnevni red iscrpljen, zaključujem rad današnje sednice Skupštine. Zahvaljujem se na radu.